šta se slušalo, šta su bili hitovi kada je tabloid bio u pelenama i šta sada s ove istorijske distancije od 20 godina možemo da kažemo o toj muzici? Oni su svi nekako bili specifični. Vi danas imate po takmičenju, pošto ih je mnogo, pa ajde da se koncentrujemo pa na to. Nije bilo, štancuje, upravo na kraju krajeva nije bilo takvih takmičenja, ali štancuju se prosto devojke koje isto izgledaju, imate iste pojave, nemaju ništa prepoznatljivo. Nema to identiteta. Tako one su je. Sve i to nas onda vraća na ono što si ti pitao. Usta i noseve na istoj policijke, sve su dobile iste pesme. I poenta je da se one pojavi, da traju to jedno, dva leta i to im se i dešava. Tabloid, nedeljom u 2 na RTV1.